Od sada građani opštine Stara Pazova imaju mogućnost da se informišu, pokrenu neku inicijativu ili zajedničku akciju, ali i da ukažu na probleme sa kojima se susreću zahvaljujući novootvorene kancelarije za komunikaciju narodnih poslanika sa građanima. Kancelarija za komunikaciju građana i narodnih poslanika otvorena je i u Staroj Pazovi u ulici Ćirila i Metodija broj 10. Svakim radnim danom od 10 do 12 časova sa zainteresovanim građanima razgovara Ljibuška Lakatoš, narodna poslanica. Ona služi građanima kako bi komunicirali sa poslanicima, a na taj način možda preneli neku inicijativu kako bi možda neki zakon doradili ili doneli inicijativu za izradu nekog drugog zakona koji bi služio građanima. Kancelarija je otvorena zahvaljujući projektu CESID-a i USAID-a u saradnji sa lokalnom samoupravom, a građani se obraćaju sa raznim problemima i sugestijama. Obraćali su se i s nekim idejama za neke akcije u Staroj Pazovi, šta bi moglo da se uradi, možda čak i na nivou Republike. Ja sam se trudila da to prosledim nadležnim institucijama i nadam se pozitivnom ishodu. Zbog obaveza u Republičkom parlamentu, Ljibuška Lakatoš, narodna poslanica, građane prima uglavnom ponedeljkom u pomenutom vremenskom periodu, ali i ostalim danima u skladu sa svojim rasporedom. Iako neki naši sugrađani nisu upoznati sa činjenicom da je u Staroj Pazovi otvorena kancelarija za komunikaciju građana i narodnih poslanika, pozdravljaju ovakvu ideju. Da li znate da je u Staroj Pazovi otvorena kancelarija za komunikaciju građana i narodnih poslanika? Ne znam. Naravno da znam. Kako komentarišete? Može biti korisno, vidjet ćemo kako će delovati u praksi. Ja mislim da to nije loše. Pa super, super, sve. Pa potrebno je za građane, neka je otvoreno. Te takve ustanove nam trebaju kuda da se mogu obratiti građani. Pa, dobra je to stvar. Što kaže, ako će da nas slušaju, ako neće, onda šta dalje da radi. Super, neka ljudi kažu šta im muči, jel tako? Sa kancelarijom možete stupiti u kontakt i putem e-maila kancelarija.starapazova@gmail.com.